Profesore Antoviću, dobroveče. Dobroveče, Biljana. Ja bih vas samo molio, ako je kako moguće, bez obzira na mediji, da idemo na ime. Bez obzira što se mi persiramo, mada se dugo znamo, ali ja vrlo često, i ovo stvarno nije lažno skromnost, volim da kažem da je profesura i doktorski posao samo način da zaradim novac, da izdržavam porodicu, naravno, jako lepo pomaže ljudima, ali u Švedskoj se čovek lepo nauči da ljudi ne pate od titula. A jedino što je važno za profesora je neka odgovornost. I tu postoji onaj, poslao sam to profesora Žarka Vidovića, da u stvari valjda je posao profesora da pokuša da govori istinu, pa se nadam da, ne mora da bude u pravu, ali se nadam da ćemo moći do neke stvari, pokušamo da dođemo do neke istine, makar malo. Da. Pandemija COVID-19 je i dalje u polju jednim velikim delom misterioznih dešavanja. I evo u jednom odgovoru vašem na novinarsko pitanje kako da se zaustavi pandemija, imali nade da će se skoro završiti, jedna od vaših ponuđenih opcija je kada nam jave. Apsolutno. Znači, pošto sam ja sada, i to zaista, to više nije teorija zavere, kriterijumi Svetske zdravstvene organizacije iz 2003. godine, koji govore o pandemiji gripa, pandemiju definišu kao rasprostranjenost gripa u više zona, novog nepoznatog virusa rasprostranjenog u više zona u svetu, sa visokom zaraznošću, ali koji izaziva, engleska reč je enormous, koja u prevodu na srpski znači ogromnu smrtnost i ogromno razboljevanje. Onda je to promenjeno 2009. pa je sad još dodatno promenjeno, tako da trenutnu definiciju Svetske zdravstvene organizacije, ja mislim da nijedan epidemiolog u svetu ozbiljan, ne ovi priučeni, može da razume šta je trenutno definicija pandemije. Ali, ako bi uzeli kriterijum iz 2003. mislim da ćemo se složiti, bez obzira na sve što stoji u vestima i sve čime nas bombarduju, da smrtnost i oboljevanje ne odgovara pridevu ogromno, koliko god on bio da ga kreativno tumačimo ili on. Tako da je jedan od načina da se pandemija završi svakako i taj koji imam utisak da je nekako počeo, sad zanemarujem Švedsku, ali u svetu, sad ćemo nešto svi da se otvaramo, da kad nam mediji jave da će ta pandemija da se završi. Sledeća stvar koja je veoma važna za razumevanje su testovi kojima se utvrđuje postojanje zaraženosti pacijenata, kao i pitanje koje se postavlja kako je i da li je ovaj virus izolovan. Na ovo drugo pitanje ne mogu da odgovorim jer nemam, znači ja nisam virusolog, ja sam čovjek hematolog koji je zadnjih 15 godina u laboratoriji koji se bavi pre svega zgrušavanjem krvi i to je nešto čime se zaista bavim, ali ovo je jednostavno medicinsko shvatanje i sabiranje medicinskih informacija i zdrava logika. Znači na pitanje da li je on uopšte izolovan, to ne mogu da kažem, ali definitivno mogu da pričam o testovima jer postoje vrlo ozbiljni podaci. Mislim da sam vam čak poslao jednu tabelu iz vrlo ozbiljnog članka, znači Anali interne medicine su jedan od najozbiljnijih medicinskih časopisa i po kriterijumima Svetske zdravstvene organizacije, farmaceutske kuće i svega ostalog. Jasno stoji, testovi koje mi danas koristimo su ne ili nedovoljno pouzdani za isključenje prisustva virusa. Što u prevodu znači da otprilike u 50% slučajeva mogu da budu lažno negativni, što sam ja imao kao lični problem u diskusiji s kolegama na nekom dežurstvu, pošto nisu mogli doći do mikrobiologa, pa onda pozvao nas broj kliničkih hemičara, jer nisu sigurni da test nije, ako je test lažan, kako personal, odnosno osoblje zdravstveno treba da se, koje mere zaštite da primeni prema tom pacijentu koji apsolutno ima kliničku sliku toga. To je ono što je vezano za sigurnost zdravstvenog osoblja. A sad onaj možda čak i ozbiljniji problem u celoj ovoj priči koja se tako dovodi do enormnih razmera,
je tada i najozbiljniji institucije govore o tome da lažno pozitivni testovi, znači koji mogu da daju neki rezultat koji govori o prisutku virusa, da virus nije stvarno prisutan, mogu da idu čak i u 50%. Postoji, to je vrlo interesantno, ja na svu sreću nadam se da mi neće nestati kompjuter negde, kad nešto zanimljivo vidim, ja odmah skinem ceo tekst i držim ga u svom fajlu, ne na cloudu. Rad koji je iz neobjašnjenih razloga povučen, ne postoji obrazloženje, obično se na PubMedu daje obrazloženje zašto je nešto povučeno, koji je ukazao u nekoj maloj kineskoj studiji da rezultati mogu biti lažno pozitivni u čak do 80% slučajeva, a onda kad se uradi statistička obrada da se svi eventualno parametri ubace, opet govorimo o 50% slučajeva kad mogu da budu lažno pozitivni. Znači, prilike je to kao da bacite novčić u prilike, ima toliko šanse da znate da li u brisu nazofarings, odnosno brisu grla, imate prisustvo virusa ili nemate, prilike to da bacite novčić. Da ne ispadne da sam ja sad neki teoretičar zavere, prošlog četvrtka je jedan naš iskusni profesor u penziji koji vodi sajt Nordijski forum laboratorijskih lekara, poslao set pitanja upravo o tome. Ko su proizvođači testova, koje testove analiziramo, šta se određuje tom PCR tehnikom, znači ta tehnika koja treba da ukaže na prisustvo genoma virusa, posebno jer nam sve govori da se radi o RNA, ribonukleinskom virusu, ne DNA virusu. Kolika je njihova specifičnost, kolika je njihova senzitivnost, jo, naravno. Znači, idealan test bi trebao da ima 100% senzitivnosti, znači da ne postoji bolestan čovek kod kog test promašuje prisustvo, ali istovremeno i 100% specifičnosti, znači da je pozitivan samo kod onih koji stvarno imaju neku bolest ili neki virus. Takvi testovi naravno ne postoje. Ali, kad bi ja pokušao da u moj koagulaciji izgušavanju krvi uvedem u laboratoriju test koji ima senzitivnost i specifičnost od oko 50%, verovatno bi mislili da sam lud ili bi mi dali otkaz, jer to je bukvalno kao da bacite novce. Znači, mi dalje nismo sigurni kad govorimo o brisu grla i tim genetskim testovima šta mi merimo. Ono što me obradovalo danas, Šveđani, to je nešto što je zaista, ja moram da hvalim svoju instituciju koju celog života kritikujem 20 godina, onda se sad shvatio kolika količina kompetencije i pametnih ljudi sedi na Karolinskoj. Juče su izašli rezultati, Šveđani su uspeli da razviju test iz krvi, koji govori o prisustvu antitela na virus, odnosno znači govori da je pacijent imao kontakt sa virusom. Ne govori o tome da je trenutno zaražen, nego da je imao kontakt sa virusom. I to specifično sa ovim? Apsolutno, specifično sa ovim virusom i ljudi kojima verujem su izneli podatak da sa najvećom mogućom sigurnošću, a to je po kriterijumima američkog Food and Drug Administration za većinu testova 97,5%. Znači imate pravo na grešku u 2,5%. Sa 97,5% naravno, to traži još dodatno ispitivanje, ipak je relativno mali uzorak, ali ti ljudi koji su to rekli su profesori kojima ja ovde verujem, da ukoliko je test negativan, vi možete sa sigurnošću da isključite da je pacijent ili osoba bila u kontaktu s virusom. Naravno, nisu rekli ako je test pozitivan, da li može da bude lažno pozitivan, to je verovatno nešto na temu treba da se radi, ali mislim da ovo je jedan značajan korak napred. Jer, ako stvarno budu zahtevali jednog dana da bi mogao da putuješ da imaš neki sertifikat, onda je to verovatno najbolja stvar. Ako si čak mnogo bolje da si pozitivan nego da si negativan. Ako si pozitivan, znači da si bio u kontaktu s virusom, kad prođe 14 dana od tog testa, možeš da putuješ gde god hoćeš, jer više nisi zarazan. Tako da ja mnogo više, kao neko ko se bavi krvlju, možda i pogrešno, mnogo više verujem u testove bazirane na određivanju nivoa antitela koji ukazuju na kontakt s virusom u krvi, nego na ispitivanje prisustva genetskog materijala virusa u sekreti. Na koji način se Švedska, koja je sada stavljena u žižu javnosti na jedan pozitivan način od strane svetskog javnog mnjenja, budući da Švedska nije podlegla mandatornom karantiniranju, zatvaranju, već je postupila
u skladu sa opcijom da se stvari normalno odvijaju. Na koji način je organizovana u suočavanju sa ovim novim virusom i posebno Karolinska kao jedan institut naučni najviši u smislu nivoa stručnosti? Prvo ću morati malo da se konfrontiram s vama. Nisam baš siguran da je stav svetske opšte prihvaćen u svetu. Ako imamo ono što se zove MCM, mainstream media, ili onako kako ih ja zovem MMD, media of mass distraction, još uvijek se, danas je reći mi zašto članak iz Financial Timesa, da još uvijek stavljaju značajna pitanja da li Šveđani ubijaju svoj narod. Mislim na ljude, na svetsko javno mnjenje koje nije podleglo delovanju tih mainstream medija koji služe za kontrolu uma i zapravo najviše su to pokazali u ovom slučaju šireći neverovatnu anksioznost, paniku, razvijajući kod ljudi neopisiv strah, u čemu je ovde u Srbiji prednjačio Sputnik. To je ono što sam ja zapazio, ja sam skoro nekom od kolega napisao: oprosti mi Bože, ja sam čovjek čiji je deda Rus, ja Ruse volim više nego bilo šta u životu. Ja sam pre tri dana napisao da Sputnik nije postao, Sputnik izgleda kao istočni CNN. Znači, tu nema diskusije, ali da zanemarimo tu temu, da se vratimo na ovo o čemu smo pričali. Znači, sa druge strane slažem se, javno mnjenje, kad smo prvi put razgovarali u prijateljskom razgovoru, a i u prvom intervjuu pre par dana, ja sam rekao, ja mislim da Šveđani rade sjajan posao, ali ne bih volao da me situacija demantuje. Mislim da u ovom trenutku više nema dileme. Ozbiljni naučnici računaju da je vrhunac stepena zaraženosti u Stokomu dostignut u periodu između 15. i 17. aprila i da će to sad ići na dole. Naravno, to ne znači da drugi delovi Švedske neće biti zahačeni u različitom vremenu, ali Stokom kao metropola sa skoro 2 miliona stanovnika sa gusto naseljenim, je verovatno prošlo svoj pik. Verujem da će na kraju, kad se podvuče crta, stepen umrlih u Švedskoj biti na tom nivou ili možda na malo nešto veći nego u okolnim zemljama. Pritom zemlja ni jednog momenta nije zatvorena. Naravno, i ovdje imate uplašene ljude. Vrlo redko možete vidjeti ljude s maskama, a vrlo često mi se desi da neki kao ono, kad ste u redu u samouslugi da zaziru, mada oni vrlo ljudi često pričaju da Šveđani imaju socijalnu distancu i po sebi bez ovoga. Ja mrzim taj pojam socijalna distanca. Međutim, ali pa da i ne radi se o socijalnoj, nego o fizičkoj distanci i to su ubacili za kontrolu uma. Kako bi uveli socijalnu distancu, ne znam da li ste to primetili. Naravno, ali to je isto interesantno da Šveđani čak mene su nervirali jedno, dve, tri zadnje subote, jer je ovde vreme fenomenalno za april mesec. Da Šveđani koji obično stoje daleko od tebe sad se guraju i sve. Znači, vrlo jedno normalno ponašanje, naravno, recimo šta sam ja juče uradio, pošto ja čak razumijem i naše prijatelje srpskog porekla, jer smo moja žena i ja definitivno rizične grupe, jer smo u bolnici. Ajde, ja ne srećem pacijente, ali srećem kolege koji sreću pacijente otprilike tri puta nedeljno, a ona sreće pacijenta ono, on the regular basis, ila. Znači, ja razumem to, recimo imamo stare komšije, divne jedne ljude, švedski bračni par, i uče mi ulazim u zgradu i ja kažem, slušaj, izađite, prođite pored nas, zbog nas, znači mi smo ti koji smo rizici, oni su onako nasmeli, kažem, ma nema potreba, ali kao hvala vam. Znači, to je poenta, nijednog momenta čovjek ovde nije mogao osjetiti paniku, njihova, ja mrzim tu reč struke, njihovi stručnjaci, koji su u nekim epidemijama, ebole u Africi, malarije, odrađivali posao, neki koji su čak, ja znam šta vi mislite o tome, i ja mislim vrlo slično, savjetnici Svetske zdravstvene organizacije, koji su savjetnici Evropske agencije za kontrolu zaraznih bolesti, su takav mir održavali sve ovo vreme da je to fascinantno. Jutro smo ja i Saška, supruga moja, izvinite što privatizam intervju, hteli da poljubimo televizor. I zašto je profesor Grizel, koji je fenomenalan lik, dekica od nekih 70 plus godina, i koji jutro si zašao i rekao, pa dobro, šta vi hoćete in intervju na Svetskoj televiziji 1? Ja vam ovo sve od početka pričam. Ja sam rekao da će ovako da bude. Ono kao da će to da se desi. Znači, oni imaju procenu, oni su testirali sad, uveli su testovi, testirali su i napravili su procenu. Jeste to je relativno mali uzorak, ali upravo ono o čemu smo pričali,
važno je da je dobro stratifikovan, znači da su izabrani pravi ljudi, oni u prilike imaju procenu da je negde na osnovu tog uzorka već 11 do 12% tokomske populacije inficirane. On iznosi podatak da je on apsolutno siguran i da će to vreme da pokaže da u ovom trenutku već oko 600.000 ljudi tokom inficirane. Ako uzmemo Šveđani i nediju podatke po gradovima, ali da je umrlo nekih 1700 ljudi u celoj Švedskoj, da kažemo da je negde 80% verovatno tokom, mada možda i manje, znači na 600.000 inficiranih opet dolazimo do onog procenta ispod 0,2%, što je procenat smrtnosti običnog gripa u nekoj maloj jačoj sezoni. Uz to da je po njegovim rečima, koje isto se provlače na slikama koje sam vam poslao, 99% od tih 600.000 nije imalo predstavu da ima virus jer nije imalo nikakve simptome. Da, kažete, kada je reč o klasifikovanju koji umiru, različiti podaci širom Evrope, Sjedinjenih Američkih Država pokazuju da se ljudi koji imaju neku ili više hroničnih bolesti, ukoliko su dobili i virus i ukoliko umru, virus se pripisuje i navodi kao uzrok smrti. Kakav je slučaj u vezi sa tim u Švedskoj? Mislim da to čak i Šveđani rade, upravo zato imaju relativno veliki broj smrti. To je jedan takav galimatijas da ja nemam odgovor na to. Ja 15 godina nisam klinički doktor, znači ja sam neko ko je potpisao prvu smrtovnicu u novoj 2000-toj, na prelasku milenijuma, nažalost na klinici za hematologiju nisu, ali već dugo nemam kontakt s pacijentima i upravo iz tog razloga sam sve vreme pokušavao u zadnjih nedelju dana u slobodnom vremenu da pokušam da nađem jasan kriterijum šta je uzrok smrti, šta se upisuje kao uzrok smrti po klasifikaciji bolesti i uzroka smrti koja postoji. I pravo da vam kažem, nije mi jasno. I posle 7 dana kao doktoru koji je imao ozbiljnih 10-12 godina kliničkog staža i koji je doktor, jer stoji da je uzrok smrti onaj koji je doveo do smrtnog ishoda, ali uopšte ne govori o tome direktno ili indirektno. Moje mišljenje je, i s tim se koliko ja vidim ovde slaže veliki broj lekara, da od tih 4 do 5% ozbiljno bolesnih i oni koji umiru, da verovatno nekih 80% umire sa koronom. Znači umire od osnove bolesti, ovde se to već ozbiljno navodi. Znači to su pacijenti sa ozbiljnim neurologskim defektima, to su pacijenti posle stroka, to su pacijenti sa malignitetima, to su recimo deca ili mladi ljudi zaostali u razvoju, to su pacijenti sa teškim oštećenjem dupe. Posebno poglavlje oko koga se digla strahovita panika su pacijenti koji su u domovima za stare. Ja zaista ne znam kako je to u drugim zemljama, kako je to u Italiji, u Španiji, gde se govori o enormnom procentu smrtnosti, ali u Švedskoj je to kristalno jasno. To takozvano Eldreboende, odnosno domovi za stare, su rezervisani za ljude koji su bukvalno u terminalnoj fazi. Moja profesorka koja je danas napisala, ja sam rekao, Meta, ja te volim, ja se osjeća sjajno, imali smo neku komunikaciju, ne smo mi pomoglo ako neko broje telefona, ima 95 godina, teško se kreće, ali ona je u svom stanu jer je ona potpuno zdrava i do nje dolazi kućna nega i pomoć. Oni koji prelaze u to takozvano Eldreboende ili dom za stare su ljudi koji su na kraju života i čije je, možda je to ružno reći, a to su Šveđani koji izjavljuju to ovde iz dana u dan na svim medijima, to su ljudi čije očekivana dužina života se ne meri godinama, nego se meri mesecima, znači u proseku je 3 do 6 meseci. Znači, to su ljudi 85, 90, 90 plus, ne postoji nikakva medicinska procena zašto bi se ti ljudi vodili u bolnicu, čak i ako se razbole od korone. Znači, to je još jedna stvar, znači, oko koja pravi naduvavanje cifara i dizepanja. Da se odmah ogradim, postoji, čuo sam iz vrlo proverenih izvora za neke svoje kolege u Srbiji koji su čak i mojih godina, koji su imali jako ozbiljne probleme, na svu sreću preživjeli za razliku od doktora Lazića, ali to je isto neka druga priča, ali ovde smo imali par naših ljudi koji su bili bolesni, na svu sreću se izvukli, postoje ljudi koji se nisu izvukli relativno mladi, kad kažem relativno mladi znači mlađi od 60 godina, ali isto tako bi, ja sam ga pitao, on je rekao da mogu slobodno da kažem intervju, posle ne pominjem ime, kolega neurohirurg,
66 godina sa povećenom kliničkom težinom, sa ozbiljnim upalom srčane maramice pre par dana, koje sam rekao, slušaj, bilo je jako teško, ali on je bio par dana u bolnici, naravno, nije bio ni na intenzivnoj negi, ni na respiratoru i sve to lepo završilo. Postoji jedan procenat ljudi koji razvija taj strahovit sindrom istovremenog zapaljenja i poremeće, odnosno povećeno uzrušavanje krvi, za koji mi nemamo obrazloženje, sad je već to sigurno. Znači, to je nešto što Karolinska priča već tri nedelje. Ja sam jako srećen što sam u toj grupi, u tom task force-u, kao Trumpovom, za to. Ispostavilo se da se to sad već definitivno prihvaćeno u celom svetu, da je to kombinacija zapaljenja i pojačane koagulacije, koja dovodi do ozbiljnih poremeća u plućima, za koji kod jednog malog procenta ljudi mi nemamo obrazloženja zašto se to dešava. To me navodi na priču, odnosno demantovalo me u teoriji da kažem da ovo u stvari je običan grip. Nije. Nešto postoji i tu ću da stanem, neću da idem dalje toga. Da, nadamo se da ćemo saznati šta je to što postoji, jer mislim da je to najvažnije. Da saznamo, u svetu postoji 420 BSL-3 i 4 laboratorija. Mislim da sam u pravu kada kažem da bi njihov rad trebalo odmah zaustaviti, jer to jesu, prema jednom od pravnih najvećih stručnjaka za regulaciju rada ovih laboratorija, koji je doktora Boyla i profesora, koji je u stvari izdejstvovao da američki kongres izglasa zakon o zabrani rada ovih laboratorija, da se stavi moratorijum na njihov rad, jer su to, po njegovim rečima, laboratorije za biološki rat. Tako da kao čovečanstvo čini mi se da bismo mogli da imamo neke zahteve, radi se o našem zdravlju i našem životu, a kako vidimo i kontroli života koja namerava da se uvede od strane vodećih institucija novog globalnog poretka, koji je sada, ja se nadam da ćete se složiti sa mnom, izašao na scenu. Znači, potpuno je vidljiv. I pitala bih vas, kada je reč o terapijama koje se primenjuju, kako je vaše mišljenje o zvaničnim terapijama koje su primenjene, kako je po vašem mišljenju status hidroksihlorokina u ovom smislu i šta vi kao naučnik i lekar možete da kažete o protokolima kao sistemu po kome se mora da pristupi pacijentu? Da li je to taj pristup moguće braniti? Dakle, propisivanje protokola je jedan, rekla bih, problem koji zatvara mogućnost da onaj lekar koji pristupa pacijentu kao individui može da u skladu sa njegovim stanjem proceni šta treba tu dati. I treće pitanje u ovom kontekstu su respiratori i njihova upotreba. Dobro, ja uspevam da pratim, da držim stvari. S nekim stvarima ću se složiti, s nekim neću, negde ćemo se naći, negde ne. Znači, prvo da krenemo od potencijalnih biologičkih agenasa. Znači, ja apsolutno potpisujem sve to što ste rekli, ali bojim se da niko od nas nema snage da to uradi. Ja vrlo često kažem, čak i da ne postoji nikakva zlonamernost, nuklearni rat može da se desi samo ako neko zaista pritisne dugme. Sad, da li je lud pa ga je pritisao ili ga je pritisao zato što je hteo, ali se uglavnom do njega će doći. Samo tako. A virusi i hemijski otrovi stvarno mogu i da pobegnu iz laboratorije. Čak i da neće da ih bude. Znači, tu nemam dilemu da apsolutno to treba zabraniti, ali me ne greje sunce da će tako nešto se desiti. Što se tiče terapijskih protokola, mislim da su se stvari manje više, izuzev hlorohina, i sad ću morati da razočaram sve koji vole Švedsku, uključujući mene, da su protokoli manje više sada standardizovani za lečenje COVID-19. Ja ne volim da ga zovem korona iz određenih razloga, jer ja mislim da ne postoji ni jedna reč koja se koristi slučajno. Mislim da je u većini ozbiljnih svetskih institucija zauzet stav, uključujući Karolinsku, da su respiratori tu samo ako postoje apsolutne indikacije. Ja, kao što sam rekao u nekoliko priča i komentara,
ja ne bih volao da me stave na respirator, osim ako stvarno ne postoji nikakva mogućnost zbog istrpljenosti mišića ili zbog inhibicije centra u mozgu, da sam spontano dišem, jer respirator nije stvar koja treba da poveća nivo kiselnika u krvi. Ono što sam rekao da bi se ljudi razočarali u Švedsku, to je da je zvanično, i na to su reagovale kolege, ali upravo iz onog razloga što su u Švedskoj pravila koja postavlja vlada poštuju, švedski medicinski board i švedski takozvani Läkemedelsverket, odnosno agencija za lekove, su, nemojte me držati za reč, da li su zabranili ili su preporučili protiv upotrebe hlorokina, zato što pravi navodno, u stvari nije navodno, rekao su nam kolege intenzivisti, da viđaju kod pacijenata, iako to je jedan relativno mali broj, ozbiljni i maligne poremeće srčanog ritma, koji stvarno mogu da dovode do srčanog zastoja. Međutim, da se opet ogradim, pošto imam sreću da je moja žena reumatolog i da zadnjih 10 godina prepisuje to svojim pacijentima u neograničenim količinama, ja uopšte nemam nikakvu dilemu da kad bi dobio temperaturu da bi direktno sam uzeo hlorohin u tabletama pre nego što bi došao bolje. Znači, ja apsolutno glasam za hlorohin. Smatram da treba da se uzme antibiotik, jer na mnogo toga nije jasno, jer laboratorijski nalazi, u koje, znači, ja sam u nekoj priči koju smo imali pre par dana, imao to iz radova, objavljenih radova, pre svega kineskih i onda italijanskih, jer oni imaju najduže to negativno iskustvo. Sad imam ono što se kaže jasnu sliku iz naših laboratorijskih nalaza, ja se nadam da ćemo uskoro biti u stanju da publikujemo to. Ja imam jednu sjajnu mladu doktorku na specializaciji koja je neverovatan posao odradila u zadnjih 10 dana. Znači, pacijenti sa COVID-om koji završe na intenzivnoj nezi imaju jako povećan broj beli krvnih zrnaca, takozvanih granuliranih, odnosno neutrofila, koji su marker bakterijske, a ne virusne infekcije, smanjen broj limfocita koji su važni za virusnu infekciju, povećane parametre zapaljenja i uopšte imaju, znači, sliku koja govori o bakterijskoj superinfekciji ili nekoj drugoj hiperreaktivnosti, ne o tipičnoj virusnoj infekciji. Zato mislim da antibiotik. Izašla je studija pre dva dana koja govori o uspešnosti antiviralnog leka Remdesivira, da se smatra da smanjuje količinu ili taj takozvani upload, podizanje virusa u organizmu. Znači, to je prilike ta neka terapija. Ja sam i tad, pre nego što sam znao rezultate te studije, u prilike rekao, ako neki antivirusni lek treba da se primi, onda je to taj. Mislim da su se protokoli u poslednje dve nedelje malo smirili. Ja iskreno mislim, po onome što sam gledao i u Italiji, a onda videli ste komentare onih ozbiljnih nemačkih lekara i svega toga, da je veliki broj pacijenata, starih pacijenata, prelečen. I mora da znamo da starost nije bolest, ali starost jeste izmenjeno fiziološko ili patofiziološko stanje. Čovjek od 70 plus, a naročito od 80 plus, ima smanjenu funkciju jetre, smanjenu funkciju bubrega, slabiji metabolizam. Znači, i sad ti jednom takvom organizmu daš lekove koji potencijalno jesu dobri, tipa antibiotika jakih ili antiviralnih lekova, ali koji isto tako imaju svoje toksične i neželjene efekte. I onda ga izbombarduje sa nekoliko takvih lekova i onda se čudi što mu se nešto desilo, pa ga staviš na respirator. A jednostavno nema tu nikakve dileme, i tu sam poslao neke podatke opet iz State of the Art časopisa i članaka. Znači, respiratori su zadnja mera za neke stvari, ali uopšte nisu ni najmini mera. Tako da mislim da jedan ozbiljan broj pacijenata sigurno, naročito tih starijih, apsolutno jeste prelečeni. Da li je, to sad će ovo zvučati jako heretički, što ću da kažem, ali je pitanje da li je umro od bolesti, da li je umro od korone ili je umro od komplikacije leca. Zadnje vaše pitanje, tu se nećemo složiti, su pitanje protokola. Mnogo je važno ko postavlja protokole. Da li ih postavlja Svetska zdravstvena organizacija, da li ih postavlja farmaceutska industrija, ili ih postavljaju profesionalci. Kad sam ja došao u Švedsku 2000. godine, moja prva reakcija je bila, pa dobro, šta oni misle da me nateraju da svaku bolest stavim u protokol koji mi prepišu,
i koji dogovore i da onda ja sve po tom protokolu radim. Ako to rade ljudi od integriteta, ljudi od struke, ovde znači lokalne bolnice i švedska udruženja određenih specijalnosti to rade, i onda je to po meni prilično dobra stvar, jer ona štiti lekara i pacijenta. Znači, štiti pacijenta, jer mora da se uradi ono što se pokazalo da funkcioniše, a štiti lekara od potencijalnih, to u Švedskoj nije slučaj, ali u nekim drugim zemljama mogućnosti suđenja i sve ostalo. Problem nastaje i to je ono gde Šveđani jesu fleksibilni, gde onih 5% slučajeva gde protokoli ne pomažu, gde onda dolazi do izražaja medicinsko znanje, kreativnost, intelekt na kraju krajeva, ali ja se posle 20 godina života u ovoj zemlji držim toga da ipak prvo treba postojati protokol, pa onda iskazivati kreativnost. Jer barem u neko vreme, kad sam ja radio u Srbiji, ne znam kako to izgleda danas, velika profesorka i mene su govorila, ajde da probam. Alo, majstore, ne možeš da probaš na živom čoveku. Moraš da imaš neki razlog zašto to radi. Tako da tu nisam, ja nisam protiv protokola, kažem opet u zemlji u koju imam poverenja i za koju znam šta radim. Naravno, postoje stvari, mi ne možemo da se dogovorimo na tim task forcima ili na tim sastancima oko nekih stvari koje bi ja definitivno probao. Znači, prvo, ja sam imao jedan dobar problem da kao laboratorijski doktor, naravno, svi znaju da sam hematolog u osnovi, pa su to onako lakše progutali, da ispričam priču da bi ja bez ikakvog razmišljenja podigao dozu antikoagulantne terapije kod ovih pacijenata, jer imam utisak da oni imaju neki poremećaj koji je mnogo veće protrombotsko stanje, mnogo veće sklonska trombozama nego uobičajeno. I onda je to trajalo neko vreme, onda su svi prihvatili i to je sad ušlo u zvanične preporuke Karolinske. Trenutno je jako velika diskusija o tome koliko su krvne pločice, trombociti isto razlog tog povećanog inflamatorno-protrombotskog stanja i dolazi jedan fenomenalan intenzivni doktor, profesor, i kaže, ja sam rekao, ali onda su mi svi napali da treba razmisliti da se da aspirin u malim dozama. S čim ja ne bi imao nikakav problem, jer aspirin nema šanse i ono što je još jedna stvar kod COVID-a se pokazalo, to je isto zanimljivo, postoji skoro 5000 referenci. Ako ukucate PubMed, naš najvažniji pretraživač, i ako ukucate COVID, znači za nepuna dva meseca je izašlo 5000 referenci na internetu o tome. Možete zamisliti da koji kvalitet cifri. Znači, nijedan pacijent ima krvarenje ili vrlo mali broj pacijenta ima krvarenje, tako da je to isto pitanje možda da se da aspirin, ali to sad govori o tom švedskom njihovom načinu života. Sve mora da se izdogovara, sve mora da bude dogovoreno na nivou stručnjaka ili te ekipe, pa ćemo tek onda da uvodimo. To je otprilike neko moje mišljenje, da oni, ali opet to smatram pozitivno. Oni ponekad idu sporije, ali kad donesu odluku, onda uglavnom je ta odluka prava i stoji iza nje. Još jedno pitanje. U Srbiji dolazi do labavljenja ovih karantinskih mera. One su bile veoma stroge pod zabranama policijskih časova u vreme pravoslavnog Vaskrsa. A evo sada već vidimo da se najavljuju labavljenja ovih mera. Da li se po vašem sudu nešto tako drastično promenilo za ovih dva dana od kako su ove mere olabavljene i šta mislite o tome što su one bile tako strogo uspostavljene, odnosno važila je zabrana izlaska i da je dakle sprečena proslava Vaskrsa, jer liturgiju bez vernika ne možemo zapravo smatrati liturgijskim činom. Uskraćena su prava pravoslavnih vernika da prisustvuju crkvenim ceremonijama proslave najvažnijeg hrišćanskog praznika, odnosno jednog od dva, a to je Vaskrs. Ja apsolutno mislim da je to bezumno i da je uspostavljanje epidemioloških mera to moglo da se sprovede bez ikakvog problema. Pitanje priče će naravno nešto o čemu ne postoje. Razlozi da se medicinski raspravlja, to je pitanje vere ili nije pitanje vere. Ali kako mnogi pravi vernici, mnogo veći vernici, ja sam stvarno samo jedan mali grešan čovjek u pokušaju da budem vernik, lepo kažu. Pravoslavni hrišćani ne teraju nikog na bilo šta. Samo nas teraju da nešto uradimo i da smo mi ti koji smo smetnja nekog. Mislim da je to strašno.
Iz perspektive nekog koji u Švedskoj, čak ni Švedska, bez obzira, znači, ovaj profesor o kom sam vam pričao, koji pričao da je sve to znao, on je rekao, pa dobro, znači, očekujem da sve se prilično normalizuje od 15. maja, i onda su ga pitali kao, pa će da se igra futbol sa prednavijačima i sa navijačima do kraja maja, on je rekao, pa dobro, ne znam da li baš do kraja maja, ali do početka juna. Znači, čak i u Švedskoj, koja je potpuno otvorena, koji smo definitivno, a oni zaista imaju najbolje baze podataka i najbolje procene, niko ne govori o tome da će ove nedelje sve da se promeni. Znači, čak i u Švedskoj razlika u odnosu na prošlu nedelju nije neuporediva i nije toliko značajna da će sad odjedan put sve da se otvori. Šta je to u Srbiji što se promenilo od četvrtka kad je neko uveo policijski čas od 84 sata, do danas, utorka, kad je taj policijski čas ukinut, da taj isti neko kaže da sada popuštamo mere. Kao što sam rekao, ja ne želim da govorim i ne želim da ulazim u geopolitiku, ali nemam uopšte nikakvu dilemu šta se krije za toga. Ali opet se vraćam na priču i to je poruka i zaista bih želao da ljudi stave malo prst na čelo, počnu da razmišljaju i počnu da razmišljaju u svojim glavom. Kad nešto nije logično, uglavnom nije istina. I samo sami ljudi mogu da preuzmu odgovornost i da kažu šta i kako. Ceo smisao ovog, vi i ja smo pričali jer se mi i znamo, znači nije to poje priča samo intervjua novinara i neko ko novinar ispituje. Ja zaista nemam nameru da budem celebrity ili da se bavim bilo čim ili da se više bilo gde pokazujem, ali ako sam uspio da jedan mali procenat ljudi dovedem do nivoa da se manje plaši, ne našeg predsednika, mislim da on čovjek od koga se ne treba plašiti, kao što ja zaista mislim da se ne treba plašiti ni Gatesa, ni cele te ekipe. Ne treba se plašiti ni Satane, dogod imaš krst na sebi i dogod se moliš Bogu i dogod te Gospod i Bogorodica štiti, ne treba se plašiti ni Satane. Ali da se ne plaše virusa, znači ako sam uspeo u jednom malom procentu ljudi da to uradim, ja mislim da smo vi i ja uradili dobru stvar. Zaista je to nešto što me ispunjava i što mislim da je dobro. Nema nikakve dileme da od četvrtka do danas iza toga stojim, jer ponavljam, ja nisam infektolog, nisam epidemiolog, nisam virusolog. Za četiri dana, u suštinskom, čak i da izuzmemo broj koliko je bilo zaraženih u četvrtak ili umrli, koliko je danas, šta se dešavalo, za četiri dana ništa toliko suštinski nije moglo da se promeni da bi labavljenje moglo da se tumači na bilo koji drugi način, nego da je, nažalost, izgleda da je sve bilo planirano samo zbog toga da se ne dozvoli proslava Uskrsa. Pre svega pravoslavnim, ali da sad budemo korektni, šta god ja mislio o razlici između pravoslavlja i katolicizma i katoličkim vernicima, jer su i oni bili uskraćeni, katoličkim i protestantskim, jer su i oni bili uskraćeni za proslavu. Šta se krije iza otvaranja, to su ponovo spekulacije u koje ja neću da ulazim, pošto se verovatno nikad u životu neću baviti politikom, na narodu je da zaključi. Da li postoji nešto što vas nisam pitala, što bi želeli da kažete našim slušaocima? Budućnost ne izgleda mnogo svetla, ali ako čekamo otkrovenje, mi tu čašu nećemo moći da izbegnemo. Da nas čeka prvo ono loše, da bi došlo ono dobro. Ali svi oni koji rade protiv vas, znači ja zaista verujem da ne postoje teorije zavere, postoje samo zavere i uvek su postojale zavere u istoriji i svako ko vam kaže da postoje teorije zavere, on pokušava da pravi budalu. Svi oni koji rade protiv vas ne mogu da budu jači od vas. Znači, čak i oni koji nisu vernici, ljudska zdrava pamet i ljudska duša ima šansu da pobedi. Pitanje je da li će ta pobeda da bude na nivou čovečanstva ili će da bude na nivou individue. Ja zaista mislim da svaki čovjek može da spasi samo sebe, a može da malo pomogne spasenju svoje duše ako pokuša da pošalje neku poruku da smo mi ipak jači. E, samo od nas zavisi da li ćemo i da pokažemo i da dokažemo da smo jači. Hvala vam puno na ovom razgovoru i na svemu onom što radite za istinu o ovim procesima koji su sada debelo u zoni biopolitike i što unosite, rekla bih, pravu sliku i pravu meru u probleme sa
COVID-19 i svim onim sa pripadajućim elementima koji su očevidno deo ove slagalice. I želimo vam sve najbolje, vama i vašoj porodici. Hvala vama Biljana, hvala na mogućnosti da to kažem, ako se sećate kako je počela ova priča, kad sam čuo profesora Vladu Dimitrijevića, šta mi možeš da uradimo, da se spasimo. Hvala vam na mogućnosti da mi date mogućnost da ovo kažem i na kraju da to kažem vrlo sebično. Čak i da nikom ne pomognem, ovo je nešto što ću da kažem svoj deci i unucima ako doživim na pitanje gde si bio kad je bilo teško. Svako od nas to mora da se pita.